Za najpovoljniju kupovinu igrica putem interneta posjetite link u deskripciji. Pozdrav svima ljudi, ovdje je Suarez, dobrodošli u klip i dobrodošli u novi serijal na Suarez 16 kanalu. Posle 100 godina, bukvalno. Danas počinjemo serijal koji se zove Fortnite testiranje mitova. Pravila su vrlo jasna, dakle, mit može biti ili istinit ili lažan. Mitove postavljate vi u komentar na kraju svake epizode i ja ću ih čitati i izdvojit ću 3 najbolja po epizodi. Dakle, imamo ponovo 3 mita, slično kao u GTA 5, samo što će ovo biti dosta težno snimiti jer je ovo ipak Fortnite Battle Royale igrica. Meci pršte svuda, treba se sakrivati i treba testirati na kraju mitove. Ali uglavnom da, dobrodošli u prvu epizodu, a sa nama je ovaj ovdje lik. On će nam pomoći da testiramo mitove, nemam neko ime za njega, ne znam ni kako se zove njegov skin. Prvi mit za danas glasi, da li se može cijela mapa preći sa gliderom? Ovo bi trebalo biti jako zanimljivo, inače vi koji gledate možda kasnije klip, ovo je trenutno sezona 5, dakle sezona 5 je počela pre samo par dana i dosta stvari se promenilo, vjerojatno ću napraviti video poseban za to. Hajde da krenemo, dobro, znači idemo ovako po mapi, ovo je najkraći put, možda smo mogli i ovako probati, ali nema veze, sad ćemo probati ovako. Uglavnom čekamo samo da mogu da izađem, znači još 5 sekundi, 4, 3, 2, 1, odmah otvaramo glider, evo ga. I krećemo. Držim svo vreme W, to jest ka napred. Ne znam da li će ovo upaliti. Nekako idemo sporo, ali se ne spuštamo nešto previše dole. Tako da mislim da čak ima šanse da preletimo celu mapu. Ovo je ipak najkraći deo, tako da ne znam da li bi uspeli tamo od onog novog grada do šta je tamo beše? Tamo je Junk Junction, da. Ne znam da li bi uspeli po toj dužini da preletimo, ali ovako izgleda poprilično jednostavno, tako da verujem da će ovaj mit biti istinit. I to ćemo lagano uspeti, znači ja mislim smo već negdje na pola, da, prešli smo pola. Dalje smo dosta visoko. Čak ja mislim da imam vremena da sad odem tamo do onog grada i još da se vratim do Junk Junctiona. Znači, gotovo sigurno da možete i po onoj dužoj dužini da preletite. Da, došli smo do kraja mape, tako da prvi mit za danas je istinit. Drugi mit za danas glasi, brže ćete preći reku ukoliko skačete u vodi nego ukoliko samo trčite kroz vodu. E sad, mene ovo jako zanimalo jer sam ono pre dok sam igrao Fortnite, ne znam kad je bila sezona 3 ili još ranije, znam da sam to baš pokušao i jako me zanimalo da li je brže. E, sada ćemo testirati. Ja ću najvjerovatnije uključiti neki timer ili ću staviti dva skrina jedan pored drugog da možete i vi da vidite šta je brže. Sad ću odmah da sletim kako bi što pre krenuo. Ok, krećemo odavde i idemo do kraja. Znači, to nam je cilj. Prvo ćemo ići samo sa trčanjem. Znači samo trčimo, upalit ću timer pa vidjet ćemo koliko će biti. Kao što ste mogli da vidite, dakle skakanje je zaista brže nego samo trčanje kroz vodu, tako da ako se nađete u vodi obavezno skačite i usput već šanse da izbegnete metak. Dakle, drugi mit za danas je istinit. Treći mit za danas glasi, da li sa košarkaškom loptom možemo dati gol? E sad, zašto je ovaj mit toliko specijalan? Sletit ćemo ovdje gdje bi trebalo da se, znači ovdje je stadion i ovdje ja mislim košarkaški teren. Idemo odmah da iskočimo. Kada ste na terenu za fudbal i date gol, rezultat bi trebao da se promeni i čak ona lopta kao da eksplodira i gol se priznaje. E sada, ono što mene zanima je da li je Epic Games mislio i na to da sa košarkaškom loptom možemo dati gol. Tačnije, da li će jednostavno igrica registrovati ako damo i sa loptom drugačijeg tipa gol. Ako razumete šta hoću da kažem. Ok, evo ovako stoje stvari. Dakle, kada date sa fudbalskom loptom gol, evo ga. Trebalo bi da se rezultat promeni, da, 1-0 piše. E sad
U ovom trenutku morao sam da prekinem snimanje jer bukvalno samo za posljednji mit mi je trebalo 32 minuta da pronađem loptu za basket i da je doturim do terena. Razlog toga je što je trenutno u Fortniteu challenge gdje možete na sve koševe da date poene i ako date dobijete neke poene, ne znam šta je tačno u pitanju, ali nemate loptu za basket nego morate vi da je pronađete. I nisam imao sreće tako da sam je tražio 32 minuta. Uglavnom, što se tiče posljednjeg mita, doturio sam loptu i kao što vidite, nažalost, ništa se nije desilo. Tako da, posljednji mit za danas je... Tako da, to bi bilo to, nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite neki like, podrške ili subscribe samo da ispratite naredne epizode testiranja Fortnite mitova. Meni je bilo jako zabavno, iako sam se poprilično namučio oko posljednjeg mita, jer mi je trebalo nekih, pa ja mislim, pola sata samo za taj posljednji mit. To bi bilo to, mi se vidimo nekom od narednih klipova. Pozdrav!